Veliki pozdrav, Partizan je pobedio Radnički iz Kragujevca sa 4-0. Ko nije gledao utakmicu, rekao bi prava dominacija, međutim, prvo poluvreme, Partizan jedan šut i jedan gol, takva utakmica. Ne znam zašto ne počinje utakmicu Nemanja Nikolić, posebno protiv inferiornih timova sa dna kace, dakle, Radnički iz Kragujevca uopšte nije tim protiv koga treba da se igra sa tim jednim napadačem, kad vidite, mislim, prosto drugo poluvreme jeste malo neravno nakon crvenog kartona, pri rezultatu 1-0, mrtva šansa za Radnički iz Kragujevca, Partizan većim delom ove utakmice prilično nemoćan, na 2-0 drugi žuti karton Mitrovića i Radnički iz Kragujevca se raspao, pa se ta malo statistika izjednačila i sa tim crvenim kartonom i sa 4-0, 11-11 šutevi, veći posjed lopte Radničkog iz Kragujevca, dakle, imate tu, da kažemo, malo statistiku koja laže, konačni rezultat koji laže, tako da je Partizan prošao ovo prilično mučno, posebno prvo poluvreme. Radnički iz Kragujevca nije uvodio nelicencirane igrače i nije im stavljao ovu traku za kapitensku traku da se s njima ponosi, nego je radio nešto drugo, igrao prilično tvrdo i, kažem, dosta kompetitivno. Kad saberete na kraju, evo, kažem, jako je retko naći da timovi sa dna kace imaju isti broj šuteva na utakmici, da imaju veći posjed od Partizana, da je 2-1 u kornerima i tako dalje. Dakle, 20 faulova im je dozvoljeno, tako da, između ostalog, i to je taj bio neki faktor. Ono što je vrlo bitno u ovoj celoj priči, dakle, ja sam sasvim realan, kao što su navijači Zvezde nakon pobede sa Fiorentinom mislili da idu na osvajanje Lige šampiona, tako i sada da kažem da prosto sami sebe ne lažemo. Ono što Partizanu sedi na klupi je, ja mislim, jedno veliko poniženje. Dakle, on je danas izvodio aerobik, znači ovi su mu skandirali i on počinje da se izvrće, da se nešto krevelji, da se vrti u krug. Dakle, Vazura, da je sve dobro u Partizanu radio i da je dozvolio ovakvo jedno poniženje, morao bi da ode. Dakle, ostaje samo da Duljaj počne da šamara Vazuru, a Vazura očigledno voli. Tako da, bez ikakvog stida i srama, Duljaj je slagao nakon prethodne utakmice da mu igrači nemaju za mleko. Sada ispada da nema veze šta on priča, da on, njemu kad pogledate način na koji on gleda, način na koji se on ponaša, on deluje drogirano. A ovi što mu skandiraju, mislim, razumete, ja znam da oni Miroslavu Đukiću nikad nisu skandirali, da ni Savi Miloševiću nisu skandirali. Oni samo skandiraju onima koji su takvi kao Duljaj. Dakle, to je prosto nevjerojatno. Daleko bilo da Miroslav Đukić izgubi 5-0 od bilo koga, ili da Miroslav Đukić padne na četvrto mesto, ja mislim da bi bio obešen o reflektor na stadionu Partizana i 95% navijača Partizana bi došlo da ga linčuje. Ovako, ovo je legenda zbog koje nemamo Evropu, zbog koje ćemo najverovatnije ostati bez licence za igranje Evrope, i to je ta legenda koja se danas kliče, a kad počnu da mu kliču, on izvodi aerobik i uvrće se kao nenormalan. Dakle, prosto, ja se pitam, sa ovim celokupnim ponašanjem, sa celokupnim tim ludilom, jer može on da bude u bilo kom drugom klubu, ne u Srbiji, nego bilo gde, kad ljudi vide kako se on ponaša, šta on sebi dozvoljava i tako da bi mogao on u bilo kom klubu u Srbiji, u regionu da bude trener. Da to radi, upravi, da on šta sad, mi sad smo ludi pa ne vidimo da on je praktično trener koji radi za Ostoju Mijailovića i hoće da sruši Vazuru. Eto, to je otprilike ta neka cela priča i sad to možda bude simpatično, možda bude dobar, ja vam postavljam pitanje, jel može taj da bude trener u bilo kom drugom klubu kad neko sa strane ovo gleda i šta o tom klubu možete da mislite, trener koji se bije sa igračem pa ga posle stavlja u startnu postavu, koji izvodi aerobik i pokazuje nešto, nemam pojma šta radi, i mi se sad lažemo, mi smo šampioni i tako dalje, mi ćemo da budemo, znate, mi smo imali njegovog učitelja koji je imao 20 uzastopnih utakmica bez poraza, pa, ili pobeda i tako dalje, pa smo ostali na duplo golo u svakoj od tih sezona,
Tako da bit ćemo šampioni ako Partizan u decembru ostane bez Vučića nad našom glavom i dođe do tačke da ljude poput Duljaja može da pošalje, mislim, razumete, ono, negde gde neće izvoditi aerobik pored out linije, gde neće izgledati, kažem, kao drogirani, kao našmarkani. Eto, tako da znate, to je otprilike neki moj ovako utisak kada sad o svemu ovome pričam. Partizan je dobio 7 bodova prednosti, Partizan čeka i Novi Pazar, i Voždovac, TSC, Čukarički, čeka ga i derbi, pa vidjet ćemo gde će da dođe, ali ono što smo danas videli, kažem, je 4-0 i potvrda da Nemanja Nikolić treba da počne posebno protiv inferiornih timova gde treba da probijaš bunker i tako dalje. Partizan je ovde bio u drugom poluvremenu na šumsku jagodu od toga da ovaj tim njemu izjednači, da bude drama i tako dalje. Kad nisu dali taj gol, ovamo su ovi dali, i Partizan je uspeo da posle, nakon crvenog kartona, to dokusuri. Ali, kažem, ova sreća, videli smo mi to i sa Petrićem i tako, znači ima svoj rok trajanja i kad iscuri, onda bojim se da će biti vrlo bolno trežnjenje. Da, mi imamo igrače koji su jako skupi, ovaj današnji roster, kad vi vidite, izvodite jednog stranca, uvodite drugog i tako dalje, dakle, nema. Ne vodi Duljaj nikakve petliće, ni pionire. Duljaj vodi jedan tim u kome je najjeftiniji igrač, košta 120.000 evra neto plata godišnje, a najskuplji 600.000 plata godišnje. Leonardo je košto 450, ili tako. Tako da znate, mislim da to je sada finansijski neodrživo i da je zabluda verovati da je Duljaj bolji od Vazure. Mislim, on je po mnogo čemu čovek bez stida i srama, kao i Vazura koji dozvoljava ovakvo šamaranje, i treba bi da ga Duljaj i šamara javno, pošto Vazura voli da ga šamaraju. I to je otprilike to, i ne bi ja sad se tu mešao, niti ovo što sam ja rekao o Duljaju, neko opravdavanje Vazure. Mislim da je to više objašnjenje da jedan klub koji čuva svoj ugled ne može da dozvoljava ovakvog cirkuzanta na klupi. Mislim, znate, sad je on pobedio Radnički iz Kragujevca, sad možda se valja po podu i da radi aerobik pored out linije. Pobeđivali su i pre njega ljudi mnogo veće klubove, pa se nisu krveljili, izmotavali ovako kako smo sada videli. Eto. Ali dok traje, da ne kvarimo, Partizan 4, Radnički iz Kragujevca 0 i velika stvar, Radnički iz Kragujevca nije uvodio nelicencirane igrače i nije im stavljao kapitensku traku, što je veliko civilizacijsko dostignuće. Eto. Hvala vam na pažnji i prijatno.